Milane, dobar dan. Dobar dan. Kako se kaže, dobar dan u kuću? Da, super, ajde, super smo. Daj Bože da bude sve u redu. Ajde da vidimo. U, vrata. Bravo. Dobar dan. Dobar dan. Marija, zdravo. Zdravo. Ajde, neka je se sreći. Hvala, hvala. Bako? Zdravo. Dobro, sad bar ima nešto čisto. Kamo da vidim šta ima još. Pa ovdje ima stvari u ovom. Moram da to da naređam. Tu su stvari. Naređam, to je stvari, tu ima krevet. Dobro, to treba da vidite šta da izba... Tu ima krevet, dobro. A tu nema... O, imate napolje špored pa možete da namestite. Ima li dimnik? Pa nema za dimnik. Pa nema tu za dimnik, ne vidim gde je. Ne vidim gde ima. Pa dobro, onda... Onda... Mi smo stariji ljudi. Deba, ha? Spava? Reko, mi smo stariji ljudi. Je lepo? Ha? Ha? Je li vam lepo tu? Pa nije loše. Ha? Nije loše. Pa dobro, imate toplo, imate sve. Ima tu platilo. Ajde, sad imajte toplo. Kad ste naložili vatru? Pa malo pre kad smo došli. Pa. A, bravo. U, sve imate. Da. Jeste uključili bojler? Pa morali smo uključiti. Da, bravo, ima to sve što treba. Svaka čast. Sad, Marija, polako, pa da ih okupaš, da ih središ. Da. Da im obučeš čisto. A gde, kako planirate spavanje? Pa tamo ćemo i u onu sobu. Ja i žena, a deca s majkom. A tu... Ima li mesto za još jedan krevet? Pa ima mesto. Ima, ovde. Tu, da. Tu stavite još jedan krevet. Ja sam lepo rekao da ponesem krevet od tamo. Dobro, uzet ćemo. Koliko ima tu kreveta? Ima tu. Pa tri kreveta ima. Tri. Tri, da. Pa dobro, to su njihovi. Ne znam čije. Ne znam. Ali sam mislio ovde jedan da si postavim. Pa tu, da. Da može deca da spavaju u toplo. Tako, tako, u toplo, da. Da. Dobro, i ovo tu da raščistite što vam treba, što vam ne treba. Pa ja sam to rekao, Marije. Da, da. Koje ti treba, treba. Koje ti ne treba, baci me. Bacite. Tako je, da. Dobro. Gledaj ga, on se igra. On ili ona? Ona. On. Kad ste došli? Pa imamo dva sata. Da. Kako su vas... Komunalac je dao kamion, a? Komunalac. Važno, a televizor? Televizor, on radi, pa nema resiver. Resiver nema. Nema resiver. Da, se nađemo sve, jedno po jedno. Pa piše, to je gospodinu bi radi. Spore, dobar. Da, da. Odličan, tu možda koš. Pa dobro, dok zagrejete. Pa nije loženo dugo vreme, za to kažem. Nije. Struja? Ima, ima. Ima, ima. Ima struje, bravo. Ima. Odlično. Ramlija Nešić je dolazila. Kad? Pa ima sat vremena. Sad pa je. Pa šta je rekla? Pa ima još neki treba su u sele tu. Kako još neki? Ovde je gore na spratu. A dobro. Još neko, pa kajem kako rekao može da se neku seli kad su ovo meni dali. Ne, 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 kaže može. Može, kao još jedna projeca su uselila. Jer vas ona pitala, treba li vam nešto, nego vam rekla za useljenje? Ništa nam nije rekla. A? Ništa. Iskreno govorite. Ništa. Ja sam... Rekla je do duše, rekla je samo... Ne, ne, ja sam vam hoću iskreno govoriti. Da sutra dolazi, iz Svetog Krsta dolazi da nam donese hranu, da nam donesu... Paketi. I neki paketi. Paketi. Ne znam, nije tačno. Ništa higijena, tako mi ona kaže, ništa higijena i... Još nešto. Nešto za hranu. Da, za hranu. Ja ću da se raspitam ko vozi, ko je autobus čije, pa da obezbedimo besplatno da imate prevoz. Jer treba da idete za narodnu kuhinju, za hranu. E pa treba. Za lekove i tako, tako da ćemo to da sredimo. A kako se može da su sebi još jedna hrana? Ne znam, ja to ću da vidim. Oni nemaju veze s vama, gore nek se seli ko hoće. Oni nemaju veze. To. Apsolutno. Vi, važno da ste ovo... A tamo šta je? Tamo se sprati. Ne, ne, tamo. A to je za gore.
A to je za gore? Za gore, da. Za gore. Za sprat. To je za sprat? Da, da. Stepenici ima za gore. Ali znaš šta je garderoba gore? Na potkrovlje. Ja i Miće smo išli tamo gore. Mi smo išli gore. Da? Garderoba ovako. Na potkrovlje. Pa to je grad skoro, sigurno. Pa šta ima, kakva garderoba? Jel' okej, okay, zatvori ladno je? Ma prljavo stvari. Obuće, patike. Obuća, to je sve prljavo, štokavo. Tu su živeli, meni komšija rekao danas, tu su živeli neki Romi sa 7 deco. I pravili su lom. Lom su pravili i ste ranje. Ja sad, da li je to istina, ne znam. Dobro, vi gledajte vas i sa drugima se ne raspravljajte. Ma nema tvoj se raspravljava s nikim. Gde imate li, šta nemate u stvari sad sve da, da nemate šerpe, lonci? Ma nemamo ništa. Viljuške, tanjiri? Imamo jednu vilicu samo. Samo jednu vilicu. Veriš im, gospodine, da mi ni za hranu nemamo? Nemamo. Evo sad se rutin kao za mlaten. Ni za hranu nemamo. Pa danas niste bili u narodnu kuhinju? Ma bili smo. I? Nego smo zaboravili hranu. Zaboravili. U kranicu tamo. A sad je to tamo? Da, tamo. To će kućići sad da pojedu sve. To će sve da... Da. Da razme suda u ovoj. A ko vas je uselio? Ko je došao iz gradske uprave? Došao je neki mladi dečko. Ne znam ga, ja ga prvi put vidim njega. On je dolazio, on je otključao vrata. Da. A ko je bio od rukovodilaca? Drugo niko nije bio. Posle su došli, posle je došao Bojan Pešić i Senka. Senka, pa da, Senka. Odakle? I socijalno. I centar socijalni rad. Jeste vi dobili socijalnog ovo što treba ili još niste? Jednokratno. Aha. Ne. Ne, ne. A ovo što redovno dobijate? Pa to socijalno samo što dobijemo. Da, a kada dobijete, početkom meseca? 20. 20? Da. Dobro. Ništa, ja sam teo da vidim kako vam je ovde. Ova soba tamo, to bi trebalo da... Da imate nešto za grejanje tamo. Pa mora da vidimo. Ovaj špored... Ispred onda što je, nije dobar. Ono je sve polomljeno unutra. Kamen je ono unutra, pločari što ima. Aha, to što ovi donesu, što da, to je? Da, pomala što je donao. Da. Nema ništa od njega. A ovo što si ti uzeo, on je okej? Ma on je okej, on je dobar. Ima ti drvo tu vidim. Ima, pa to su komunala se dotero. Da. Jučeva, ne juče, danas. Da. Pre nego da se mi doselimo. Oni su tu doterali, hvala im. Hvala im. Tu treba samo da vidite gde je drvo da stavite u suvo. Pa moramo gde, ja sam baš planirao, ajde danas nije mi nešto, nije mi dobro. Planirao sam gde na terasicu da naređem ova drva. Da, da. Da, i sekira da možda cepaš, imaš i sekira. Ma imam, imam, evo ispred tamo. Dobro.